Mislim da nije bilo ni mame, a ni bake koja nije pravila ovaj kolač, a ja sam presrećna što se ta tradicija prenela i što je ovo omiljeni kolač mog deteta. Za početak smo 5 belanaca odvojili od žumanca i dodat ćemo im ukupno 5 kašika šećera. Sve ćemo sada ovo dobro penasto da umutimo. I sada ćemo u ovako penasto umućena belanca da dodamo ovih 5 žumanaca što nam je ostalo. Nastavljamo sa mućenjem. I sada nam više mikser nije potreban. U ovih 5 jaja ćemo dodati i 5 kašika brašna. Ovaj kolač je vrlo jednostavan, znači koliko jaja, toliko šećera, toliko brašna. Ne možete sa njim da pogrešite, ali baš nikako. I ja ću dodati jednu kašičicu praška za pecivo, a vi možete i jednu kesicu praška za pecivo, šta god se vama čini bolje. Sada ćemo samo sve ovo da promešamo, lagano kako bi ostali svi ovi mehurići i kako bi naš rolat bio vazdušast. Rernu smo takođe već zagrejali na 200 stepeni. Pečemo ga svega nekih 10-ak, maksimum 15 minuta. Naravno, u zavisnosti od vaše rerne, ali proveravajte. Možete na 180 do 200 stepeni. Ja ću ga peći na 200 stepeni oko 10-ak minuta, ali ću vam tačno na kraju reći koliko je bilo. Sada ćemo da ga preručimo na pleh. Moj pleh je 30 puta 25, ali nećete pogrešiti ukoliko ga stavite u vaš. Ono jednostavno može, eventualno kora može da bude za nijansu deblja ili za nijansu tanja, ali joj to ništa neće smetati. Ona će svakako kada se urola i dalje ostati dobra. Ništa, preručujemo ga. Ovako. I sada ćemo samo ravnomerno da rasporedimo svuda do svih ivica. Pišite mi u komentaru da li i vi pravite rolat na ovakav način i pišite mi sa čime najviše volite da ga filujete. Eto, obzirom da je kod mene uvek rado viđen na trpezi, a ponestaje mi ideja, ja ću sa zadovoljstvom da isprobam sve vaše načine punjenja. Ovoga puta ću ga ja filovati sa domaćim džemom od šipka, ali takođe fenomenalan i sa džemom od jagoda, kao i sa džemom od kajsija. Naravno, mogu tu da dođu i kupovni ukoliko nemate domaćih, i dalje će ovaj kolač biti izvrstan, ali domaći džemovi prosto uvek pobede kada se takmiče sa kupovnim. Sada kolač ide u rernu, znači na nekih 10 minuta na 200 stepeni. I kora nam je pečena. Lepo se ispekla, samo ćemo je ovako odvojiti od delova ako se slučajno negde zalepila i prebacit ćemo je na suvu krpu. Neko je prebacuje i na vlažnu krpu, ja je prebacujem na suvu krpu. Sada ću je zajedno sa ovim papirom za pečenje umotati kako bi se ona lepo potparila i ohladila.
a onda ćemo i da je filujemo. Znači, suva krpa i ništa više. Ostavljamo nekih 10 minuta da se ohladi, a onda ćemo i da završimo ovaj naš rolat. I evo ga, rolat nam se fino ohladio. Sada ćemo samo da mu skinemo papir za pečenje. Pišite mi u komentaru da li vi kada pravite rolat kvasite krpu ili ne. Eto, ja sam čula da neki kvase, neki ne kvase, pa me baš zanima da li većina ljudi zavija rolat sa vlažnom krpom zbog te vlažnosti ili ne. Vrlo rado bih usvojila, eto, i vaša mišljenja. On je baš lepo ispečen. I mekan je i vazdušast. Sve se skimamo odjedanput i sada ćemo samo ovako da ga okrenemo kako bi ga lepše rolali. I stavljamo džem od šipka. Džem, ja bih rekla nekih 5 kašika, ali naravno, džem stavljajte po vašem ukusu. Može da bude više, može da bude manje, onako kako vi volite i koliko god vi džema volite. Ja volim da je sočan, da je obilan i volim da u potpunosti uživamo u njemu. Ja ću sada, evo ovdje dodati još 1-2 kašike džema. Ukoliko nemate domaći džem od šipka, najljepši džem kupovni od šipka je za mene Podravkin. Ja ću sada da ga zarolam. Ukoliko volite sa manje džema, slobodno stavite manje. Eto, ja volim da bude baš ovako. Sada ćemo samo da ga još jedan put uvijemo i onda ćemo da se samo sve ovo spoji i onda ćemo i da ga probamo. I evo ga, pun fila, savršeno mekan. Ja volim kada je rolat sa džemom baš ovako sočan. A vama, ukoliko se svideo video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i pišite mi u komentaru sa čime ga najviše volite. Ljubim vas puno. Ćao!